Dobar dan, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u moju kuhinju. Ja vas sve pozdravljam iskreno od srca i želim vam prijatan dan. Evo šta će danas u mojoj kuhinji biti, šta ću to danas spremati. To su neko pecivo, to je u stvari rol vješla, ali pošto ja tu imam samo tri para vješle, a ne mogu da zamesim baš toliko malo testa, ja ću da zamesim evo ovako otprilike negdje oko 600-700 grama brašna, pa ću ono testo što mi bude ostalo da napravim neke kiflice sa sirom ili bilo šta, ali da vam pokažem kako se rade, zbog toga sam i uzela da vam pokažem kako se rade roll vješla. Šta mi je za to potrebno? Znači, rekla sam jedno 600-700 grama, zavisno koliko viršle imate, vidjet ćete koliko tu malo testa treba, ali eto, ja ću da zamesim više. Znači 600-700 grama, treba mi kvasac, jednu kašičica šećera, normalno soli, semenje, ako želite, susa, mlan, šta želite da ide to preko. Jedno jaje umućeno za premazivanje, normalno ulje za premazivanje podloge i evo ja sam uzela ovako maslinovo ulje da dodam u testo. Imam tu jedno parče malo margarina koje će mi biti sasvim dovoljno za ovu količinu testa da ja to uradim i zamesit ću običnom vodom, znači na sobnoj temperaturi. Kako ćemo početi? Tako što ja po običaju napravim tu jedno udubljenje u brašnu, onda dodam evo šećer jednu kašičicu, to odmah dodajem, dodat ću ovako kvasca, to otprilike možda malo manje od jednog paketića, dodat ću maslinovog ulja, eto da bude to lepo i hrskavije, jer maslinovo ulje daje izuzetan lep ukus testu, bilo kome da li radite testo za picu ili uopšte, ali pošto je ono malo skuplje, pa mi to uzimamo obično ulje. Dodat ću so, da ne zaboravim, na tu količinu brašna, pošto je to sve slano, znači nije ide slatko, dodat ću dve kašičice soli. I to je bilo to, neću testo dodavati ni jaja, ni ništa. To je najobičnije pekarsko testo. I zamesit ću onako testo više da bude tvrđe. Znači prvo ću u sredini razbiti kvasac da to lepo ne ostane na grudvice i zamesit ću testo srednje čvrstine, znači više prema čvrstom nego prema mekom testu da ide. Znači da pokupimo svo brašno i da lepo zamesimo testo. Evo, pošto sam pokupila svo brašno, testo ću izraditi još malo na pobrašnjenoj površini. Znači, lepo ću izraditi testo. Tako, to bude baš onako lepo urađeno, da nema grudvice. E, onda ću pouljati površinu i još malo izraditi testo na puljenoj površini. Od ovog testa za te rol vješlice je mi potrebno mnogo. Znači, odvojit ću ovako jedno četiri manje loptice ili ljuvkice. Evo testo, vidjet ćemo šta ćemo sa njim. I lepo ću to da napravim na loptice. Evo, pošto su ove juhkice malo odstojale, pritisnut ću ih malo dlanovima i premazati margarinu. Znači nije vam potreban mnogo margarine, zavisi koliko pravite u stvari, ako pravite veću količinu.
onda će vam biti normalno potrebno više. Ali pošto ja sad samo evo da napravim ovako tih tri para viršice, onda mi nije potrebno mnogo. A od ovog testa koje mi je ostalo, napravit ću jedne obične kifle. Znači, ne lisnate, nego obične kifle. Tako da ne bacamo testo. Možete neku pogačicu ili nešto bilo šta kad zamesite, a ostane vam višak testa. Onda možete nešto drugo da napravite sa tim. Evo ako, kad sam spojila ove četiri jufkice koje sam premazala margarinom, razvučit ću jednu koricu, puljat ću dole površinu i razvučit ću jednu koricu, ne baš veliku, jer i testo mi nije mnogo. Ne da vam bude mnogo tanko testo, ali i da testo ne bude previše debelo, jer ćete oko viršle ili oko kobasice, sve jedno šta ćete već da pravite, imati veću količinu testa nego što je sami fil. Znači, nego što je sama viršla, bit će testo deblje. Znači, pravoglavnog oblika razvučite. Kada razvučete koru, onda normalno posipete ako želite susanom, lanom, čime god želite. Posipete koru, jer to je taj neki moj metod, znači da kasnije ne biste morali da stavljate na samom pecivu, pa da susan i lano otpadaju, da bude puna tepsija ili pleh, sve jedno. Znači, ovako pređete lagano, prebacite preko, uljate ponovo površinu i razvučete onoliko koliko vam je potrebno. Znači, okrenete naopako i sad susam i lan bude od ozdo, ovo bude od ozgo. I šta ćemo sad uradimo? Pošto imamo tu šest, ja ću ovako lepo da skinem ove neke delove gdje su možda malo i pruniji. I da tu isečem ovako i ovako da otvorim. Pa ćemo od tog testa nešto da napravimo. E tako da izravnam. Da tu bude podjednake debljine, da vam budu testo. I onda ću da sečem jedne pantljike ovako. Znači, meni su potrebne šest. Šest. Evo, uzet ćete viršu. Znači, idemo ovako. Uzet ćete viršu. Preklopit ćete jedan deo ovako. I onda krećete samotanje, znači prebacite i krenete samotanje. Znači da mali deo prelazi preko jednog ovog dela, da ne ide uporedo, nego da prelazi, da se preklapa i motate viršlu, pritom razvlačite testo, jer naknadno dobijate na toj nekoj dužini. Ovako. Razvlačite testo. I ako u kojem slučaju nije viršla duža ili testo kraće, možete da ovako, možete da uzmete ovako, da skratite viršu. Znači da skratite. E, pošto su roll viršice gotove, podređat ću ih u jedan pleks, znači gdje smo zatvarali
rovom viršlu tu ređemo. Znači, tu ću da poređem. Tako. I u ovom delu ću pokušati da premazaću žumancetom, ali u ovom delu ću pokušati da ubacim neku kiflu. E šta sad ja tu imam? Imam ovako, tu mi je ostalo testa. Imam sira. Bacit ću sira. Bacit ću ovako možda jednu viršicu, pola parčeta viršice i zaviću jednu kiflu. Imamo ponovno. Evo ovako. Da bismo iskoristili svo testo. Eto tako. Stavit ćemo, ništa nećemo da pogrešimo. E tako, evo dobili smo i pet kifli, koje ću ja isto da ubacim. Ovako, da ubacim u taj pleh. E tako, premazat ću to žumancetom i sačekati da nam dođe. Premazat ćemo žumancetom. Lepo. I sačekat ćemo da narastu ili da dođu. I onda ćemo da pečemo u zagrejanoj revni na 200 stepeni. Da se to lepo razlista te rolješ. Ovo testo koje mi je ostalo, ja sam odlučio ovako da ga podelim u 9 jednakih loptica i da napravim neke punjene kajzerice, znači da uvijem ovako u male minijaturne loptice i da napravim tako neke kajzerice koje su punjene sa sirom. Da to ne budu kiflice, nego da budu jedne kajzerice punjene. Tako, tu imam tako 9 njih. Ovako. Premazat ću ih ulje i sačekati par minuta da odstoje. I onda ću ih puniti sve. Evo, pošto su malo odstajale, ja ću da uzmem jedan pouljan pleh da pripremim i ovako. Dlanom ću da rukama, znači da istanjim. Slobodno, ovako. Dodaću nadev sira unutra. Zatvorit ću poput neke boščice. Zatvorit ću lepo ovako. Znači da se ne otvara. Šta ću sad uradim? Da uzmem, znači lepo zatvorite da vam sir ne izlazi. Premazat ću žumancetom i uvaljat ću u sus. Evo ovako. I ređat ću u pouljan pleh. Da to staše. Znači sa svakom ćemo ponoviti isto. Rastanjit ću, ubacit ću fil sira, možete i nešto drugo da ubacite, svejedno je, znači zatvorite lopticu, možete čak i ovako da je malo zatvorite, da je pritisnete jače, namažemo je žumancetom i uvaljamo u susani lan. Tako. I ređemo u peh. Sa svakom isto ponovite, znači. Ovako, ja sam htjela da vam pokažem kako se rade roll viršle, međutim, zamesila sam više testa i eto, imamo tu šest roll viršli i ovako,
kifla koje su ostale od krajeva, da bismo izvukli ravne pantlike za rol viršle. I tu sam napravila neke mini kajzerice punjene sirom, pa premazane žumancetom ili cijelim jajetom i uvaljene u susan i lan. Sačekat ćemo to jedno 15-20 minuta da naraste, pošto je već toplo, i peći u zagrejanu revnu prvo na 200 stepeni, pa onda ću da isključim na 180 da to bude lepo ispečeno. Pa vidjet ćemo kako to izgleda, kako će to ispasti. Evo moje rol viršlice, kiflice i ovako ove susam pogačice sa sirom su gotove. Evo da uzmemo da probamo jednu, kako izgleda ovako rol viršlu. Vidite, ovako je jako lepa. Evo sad ću da odlomim viršlo unutra. Baš je prelepa, preukusna. Vidite, testo nije jako debelo sa strane, baš je fino. Kao duša je mekano, vidite. Lisna to je. I prelepo, stvarno. Tu imamo i običnih kifli, koje sam dodala parčiće sira. Komad sira i parčiće koje su mi ostale od skraćivanja ovih viršli. I imamo ovako ove susam pogačice koje su punjene sirom. Eto, prelepe su. To je još vruće. Prelepo je, ko voli susam, može da doda i lan, i suncokretovo seme, i bilo šta. Evo, prepuno je fila koja je još vruće, verujte, sva sam se izgorela. Evo, ja se nadam da će vam se sviđati moj recept. Ako vam se dopada, vi to lajkujte, komentarišite, šerujte dalje svojim prijateljima, da vide da je to jako brzo i jako jednostavno se priprema, a jako je ukusno i lepo. Ja vas puno pozdravljam iz moje kuhinje, svi koji me prate, koji komentarišu, koji dele sa mnom te neke komentare i savete. Sve vas puno pozdravljam od srca i želim vam prijatan dan i čao!